Pa moja oaza mira je sad stvarno na Bežani. Možda sam iznajmila da mi ne dođe poreska uprava. Šalju nam miliciju na vrata. Dala sam im CD, evo sad okviram policiju. Ja ću reći da do kraja godine. I dok je trajalo, stvarno je bilo bajka. Samo neke bajke nisu sa happy endom. Pa vrlo svesno sam to uradila. Kad već svi ispirate usta sa mojim privatnim životom, onda ću vam ja reći pravu istinu. Daviš me s tim razvodom, molim te. Pa ne bi odgovarala na ta provokativna pitanja. Dobro, ali ova emisija se zove Kad padnu maske, ja moram da pitam. Dobro. Ja treba se plašiti nekoga ili nečega.